Danas se takmičim u crtanju protiv eksperta. Dok sam ja najgori slikar. Ljudi, takmičenje upravo kreće i ovdje će završiti oni koji su najbolji. Ja se iskreno malo plašim. Takmičenje krenulo i prva tema je ljubimac. Imamo samo 3 minuta kao što vidite gore. Ja se treba da se stađem, ne znam ni kako se koristi sve. Oh my god, stani malo. Ja želim da nacrtam mačku. Možemo da biramo boje što je sjajno. Također možemo da izaberemo već boje koje izgledaju ovako. Oh my god, mora da požurim pod hitno. Ne. U stvari okej, neka pozadina da bude bela, to jest plava, a ja ću crtati belom bojom. Tako da pazite ovako. Prvo želim da nacrtam uši od mačke što bi trebalo da izgleda ovako nešto i onda ćemo dodati ovo. Oh my god, ovo zapravo nije loše. Čekaj, kad pogledamo ovako sa strane izgleda sjajno. Ja ću nacrtati belu mačkicu. Oj, imam samo još 2 minuta. Alo druže, ovo moguće? Dobro, ovo je tek prva runda, tako da bit ću opušten. Tek učim kako se ovo radi. Znači, prva stvar želim da imamo ovako uši. Svaka mačka ima uši, to ćemo sada ovako da nacrtamo. Okej, ovo izgleda lepo. Imamo drugo uvo. Sjajno, sjajno, sjajno. To je to. I sad idemo na oči. Oh my god. Imamo jedno oko. Imamo drugo oko. Zašto je jedno oko manje od drugog? Desno je manje, okej, zanemarite to. Ovo je mački nos. Svi znate da mačka ima ovakav nos. I stavit ćemo ovako mačkine brkove. Svaka mačka mora da ima brkove. I ustaćemo da je nacrtamo kao čoveku da bi bilo smešno. Oh my god, please da mi ocene svi sa najboljom ocenom, ljudi. Nacrtao sam mačkine usta kao od čoveka. Ljudi, nemojte da mi se smijete. Znam da se sad smijete, prestanite, okej? I nacrtat ćemo i ovdje oči koje treba lepo da izgledaju. Oh my god, šta je ovo? Nisam očekivao da ovako izgleda. Zašto ova mačka izgleda kao žena sa Instagrama? Pogledaj je. Da, jel moguće? Svaka mačka ima zelene oči, tako da to ćemo na brzinu da crtamo ovako, evo ga, i ovako. Izgleda uplašeno ovako. Kao da se uplašila. Okej, i stavit ćemo još neki detalj. Imam još 25 sekundi. Šta bi jedna mačka trebala da ima, ljudi? Stani. Imam ideju. Možemo da smanjimo ovo i da joj nacrtamo ovako dlaku sa strane, zato što svaka mačka ima dlaku, logično. Nisam siguran da li ovo sad uništava crtež. Oh my god, zašto imam osjećaj kao da ovo uništava crtež, ljudi? Okej, valjda neće previše uništiti. Nacrtao sam neki okvir na mački. Okej. Ne sviđa mi se ovo. Zašto sam ovo uzeo da radim? Ne! 1 sekund i to je to. Gotovo. Sada je vreme da mi ocenjujemo ostale. I vidjet ćemo ko će biti prvi. Šta je ovo? Izgleda kao neka ukleta lutka sa 3 oka. Druže, jedna zvezdica od mene beži sa ovog takmičenja. Inače, ovo je sad galerija. Vidite gore kao svetla. I tu sad svi ocenjujemo naše crteže da vidimo ko će biti najbolji. Šta je velik nacrtao? Je li ovo neki monstrum gore, neki rozi? Desto treba da bude pas. Ajde, za trud ćemo udati 2 zvezdice. Za sad je moje najbolje. Priznajte. Znači, neću da naslažem. Evo ga, svi će sad ocene sa 5 zvezdica. Vi ako mislite da je moje najbolje do sad, izuništavajte svi like da vidim da li i vi mislite da je moje najbolje. To mene zanima sad. Tako da vi ostavite like jer ne možete da glasate. Niste sada u igri sa mnom. Ovo je bolje od mog. Gledaj kako je perfektno. Ovo ide 5 zvezdica od mene dobija, ljudi. Perfektan golub ili neka ptičica. Aplauz. Svaka čast. Ma svaka čast. Bravo. Okej, gotov sam. Gotov sam. Ovo je predobro. 5 zvezdica. Zašto ovo kudom? Oh my god. Sad sam bezao. Dexrock ovdje piše. Ćao Dexrock. Neko je nacrtao puža. Za ovo dobio 5 zvezdica. Jer je napisao Ćao Dexrock. I pobednici su. Da vidimo ovo na tistine, ljudi. Jel se spremni? Nisam. Nisam ni 1 na 3. Ko je za nju glasao? Gle ovo desno. Oh my god. Menjam server. Ovo su... Nerviraju me. Druga tema kreće sada. Hoću da kupim neku temu. Znači ovdje možete da izaberete što želite. I hajde recimo da izaberemo Aikulu. To zvuči teško. Ali platit ću 35 roboksa, ljudi, da sledeća tema bude Aikula. Nadam se da će ovo raditi. Samo tišina, nemojte im reći. I druga tema je Aikula. Okej, bacamo se na posao, ljudi. Znači sad moram što pre da nacrtam Aikulu. Uzet ćemo prvo pozadinu koja treba da bude neka recimo plava ovako. Da izgleda kao da je okeaniza, logično. I sada ćemo da nacrtamo Aikulu. Aikula je obično sive boje, tako da ćemo koristiti sivu. I sad ću da se potrudim, ljudi, da ću sve od sebe da bude što lepše. Ima je stigla nova školska kolekcija sa Rockfam Shopa. Koju vi možete kupiti sada na Rockfam Shopu. Imamo radac, torbu za patike, pernicu, flašicu za vodu i prvi put Rockfam olovke. Njih dvojica mi šalju sliku, ali nisu napisali svoje ime. Tako da kad mi šaljete slike, ljudi, recite mi kako se zovete. A također svi ostavite subscribe da ne propustite kad stavim vašu sliku u sljedećem videu. Prvo mi treba oblik Aikule. Oh my god, kako se crta Aikula. Napravit ćemo... ne tako. Okej, može zapravo. Napravit ćemo ovako, ovo će biti glava od Aikule i ovako će se završiti. Jedino što nam sad treba je raja od Aikule koje ne znam da li mogu baš lepo da nacrtam.
ali ću se jako potruditi, ljudi, okej, nije loše. I nacrtaćemo donji deo ajkule na ovaj način. Pazi sad, ovo uopšte nije ispalo loše. Znači, ovo kao oblik je cool. Ovo ćemo sivom, a donji deo ćemo belom. Tako da stavljamo belu potpuno belu, jer znate da ajkula nikad nije potpuno iste boje. Tako da ćemo ovo da uradimo ovako i trebaju njuška na ovaj način ovde. Okej, ljudi, ovo je sad već ispalo lepo. Jedino što i sad fali je sa ove donje strane, ovo od ajkule, znate da to uvek ajkula ima tu, i nacrtat ćemo isto to gore, jer ajkula mora da ima ono što viri iz vode. Minuti 20, okej, brzo, moram da požurim. Sljedeća stvar koju ćemo nacrtati su usta od ajkule. Ja ću da nacrtam srećnu ajkulu, znači ova ajkula će da se smeje, ljudi. Kad vidite ajkulu koja se smeje, ajkula uvek hoće da vas pojede, ali ova će se smejati. Nacrtat ćemo i oštre zube ovde. Idemo ovako zubiće, to je to. Imam samo još 50 sekundi, tako da moram jako da požurim. I nacrtat ćemo joj oko koje bi trebalo da ide ovde na ovaj način. To je to. I treba mi bijelo za jednu tačkicu ovde u oku. Imam 45 sekundi, ljudi, jako se trudim. Stvarno želim da pobedim ovo, znači ovog puta moram da pobedim. Nema šanse da niko bude ispred mene. I nacrtat ćemo ovde recimo ovako linijice od ajkule, zato što svaka ajkula ima nešto na sebi. Što još mogu da uradim dok sam tu? Ajde nacrtamo još jedno ovde. Još jedan ovde krak i jao, druga boja. Slučajno sam iskoristio drugu boju. Nema veze. Stanite, prekidam video da vam pokažem nešto jako cool. U Đaku su trenutno dostupni vaučeri od 2000 dinara na sve patike. Pogledat ćemo sada sve patike koje ovde imamo, a ukoliko odlučite za bilo koje od njih, moći ćete da kupite i Rockfan ranac koji će biti snižen 10%. A ako se pitate kako možete dobiti voucher od 2000 dinara, samo treba da dođete na kasu od Đaka i da tražite jedan voucher za vas. Sada ćemo vidjeti šta ovde imaju još od patika. Dakle, imaju New Balance, imaju Reebok, Puma, to je sve iz ovog dela, ali hajde vidimo da li ima još nešto iza. Imaju naravno i Nike modele koji su sada svi ovde. I ako pogledate, voucheri su ovde, tako da čim vidite ovaj znak, znači da voucheri važe u Đak radnji. Popust na patike važi čak i na one koje su snižene, tako da bukvalno sve patike koje vidite u radnji. Ukoliko kupite 3 artikla u Đaku, dobijete 20%, a na 2 artikla dobijete 10% popusta. I to je sve što mogu zapravo. Meni se iskreno sviđa moja ajkula, znači nije najbolja na svetu, ali je zanimljiva. Mogu čak i da nacrtam okvir ovde kad sam već tu, imam 10 sekundi, tako da ćemo to da nacrtamo, da malo zaoštrimo ovo i isto ćemo to da uradimo ovde na ovaj način. To je to. Pa sad izgleda baš lepo, ljudi. Meni se mnogo sviđa. Nacrtat ćemo i ovde jednu linijicu. To je to. Ja, možda je ona linijica pokvarila, možda to nisam trebao na kraju. Okej. Šta je ovo? Izgleda kao najobičnija neka riba. Ovo je nula. Okej, što ovo treba da bude? Ajkula, riba, ne znam. Dobiješ 2 zvezdice zato što je okej, ima neke 2 boje tu i tamo, nije loše. Sljedeći, da vidimo. I ko je sljedeći? Ovo je presmešno. Ova ajkula izgleda kao čovek, zašto ima 2 oka i usta? Okej, za trud 2 zvezdice. Ili jedna. Ipak mi se ne sviđa toliko, ljudi, stvarno neću da im poklanjam ocene. Šta je ovo? Doći dek. Ovde piše dek 100%. Neko je ovde 100% od vas, tako da ovo nije ajkula, neću da ocenim. Nije ajkula. Evo je moja. Okej, kako sam pogrešio sa ovom linijom? Kako nisam trebao da dodajem? Hajde svi je sad ocenite, ljudi, u komentarima. Koliko biste joj zvezdica dali? Budite iskreni, meni se iskreno sviđa. Ali idemo dalje. Okej. Pobednik je, da vidimo pobednik je. Ja! Jel me se saš? Ladno sam prvi i to sam dobio 29 zvezdica. Skoro su svi glasali sa 10. Tema je video igrica. Sjajno, crtat ću rok igricu. Ako ne znate, ja sam bukvalno izbacio rok igru, ljudi. Ovako izgleda. Ja ću sad ovo ovde da nacrtam. Okej, stani malo. Jako malo vremena imam. Sad sam se već... Okej, stani. Prvo, znači ovde imamo kao telefon, logično. I sada ću ovo sve da obojim plavom bojom. Baš ovom plavom bojom. Ja, možda je to malo previše tamna boja. Okej. Pravite se kao da nije dovoljno tam. To jest, da nije previše tamna. Prva stvar, to jest druga stvar, jeste trava. Nice. Sviđa mi se, čak ću nacrtati neki bregić ovako da ljudi znaju da je to zapravo kao trava. Okej, ljudi, ovo sada već izgleda ozbiljno. Nice. Ide mi za sad odlično. Sljedeća stvar je malo drugačija nijansa zelene, ovako nešto. I tu ćemo dodati kao neke kružiće ovako, da izgledaju kao špunovi. Oh my god, pa ovo ne izgleda loše. Ja se jako trudim, ljudi, sad, bez zezanja. Sljedeća stvar je Dex Rock. Znači, njega sad moram da nacrtam brže. On ima glavu koja izgleda ovako, okej. I sam navikao na brzo crtanje, imam samo minut. Ne, ima ovako ruke koje izgledaju na ovaj način. Jao, čoveče, šta ja radim, pa ovo je užasno, ne. Trudim se više nego ikad, ali opet ne izgleda baš najbolje. Okej, brzo, ima noge. Sad ću mu jako brzo samo nacrtati kosu neku. Jao, šta je ovo? Ima ovde oči i usta, to je to, imam samo još minut. Brzo, moram da nacrtam play dugme, zato što kao što vidite imamo ovde dugme na kom piše play, da se zna da je igrica. Play, okej, napisao sam to. Jao, a zašto je on go? To je mene...
zanima. Nacrtat ćemo mu neku žutu ili crvenu majicu. Ima majicu, neću uspjeti da napišem Rockfam, neće imati gaće ljudi. On je izašao danas iz kuće i nije stigao da se obuče jer previše malo vremena. Tako da to je to. Nacrtat ćemo samo logo ovdje da se zna da je to Dex Rock. Evo ga, to je to, to je to, nice. Imam još 3 sekunde. Ljudi, nacrtao sam loading screen Rock igrice. Ja se stvarno nadam da neko neće nacrtati bolje. Okej, ne sam da gledam, bukvalno ne sam da gledam. A, pa ovo je užasno. Izgleda kao hamburger i neki PlayStation kontroler. Jedna zvezdica, užas. Opet neki sandvič. Jao, kako sam glup. Svi crtaju PlayStation. Ovo ovdje što sam ja mislio da je hamburger, to je PlayStation. Ali loše, brate. Dve zvezdice, ajde, zato što ima više stvari. Ovo je užasno. Ja sam mislio da ću ja biti najgori. Ti dobijaš isto dve zvezdice od mene. Roblox, ali samo je ikonica u pitanju. I on je zapravo pogodio temu. Znači, pogodio je temu i dobit će 3 zvezdice. Jer je nacrtao logo igrice, iako je ružan, ali nema veze. Dalje, dalje, dalje. To sam ja. To sam ja, znači vidite ovdje kao lika iz igrice, gore play dugme. Valjda će ljudi kliknuti 5 zvezdice, pa ja se stvarno nadam. Znači, zaplakat ću ako ne bude 5 zvezdica. Dex Rock, i on je nacrtao. Znači, on je nacrtao isto mene u Rock World igrici. Igrica se zove Rock World i dostupna je na App Store-u i na Google Play Store-u, tako da skinite. Ovaj lik je nacrtao PlayStation 5, tako da dobit će 2. 3 zvezdice, sviđa mi se realno. Minecraft, ali izgleda jako čudno. Ne znam zašto mu se smijem, jer je i moja loše, ali dobit ćeš 3 zvezdice, smešno je. I da vidimo ko će biti pobednik, please ja, please ja, please ja. Hoće da budem prvo mjesto, yes! Zašto je on pobedio? Ovo nije fair, ljudi. Ja sam treće mjesto, okej? Mihajlo je prvo. Prvo sam u top 3, to mi je bio cilj. Pogledajte vi kako je ovo, znači, ovaj lik. Ja ne znam kako je on drugo, a ja treće. Kako? Objasnite mi, to nije fair. Sljedeća runda kreće sad. I sada ću biti prvi, sigurno. Monstrum! Otlično, ljudi, crtamo monstruma sa onim jednim okom. Pazite sad ovako. Sada mi treba zelena boja. Imaće jednu glavu na ovaj način, imaće jedno oko. Ljudi, pogledajte kako se potrudio za ovaj krug. Izgleda brutalno. Neću da pređem ni jednu liniju, samo kako bi dobio najbolju ocenu. Okej, stvarno se jako trudim sad. Ovaj monstrum će da ima mali sitan vratić koji će izgledati ovako. Nice, to je to. Ali će onda imati džidovsko telo. Gledajte sad moj plan. Znači, on će imati ovoliko telo. To je to, to je to. Imamo još samo 2 minuta, znači moram da požurim, ljudi. Ovo će biti telo od monstruma. I sad mislite da ovo izgleda kao zeleni čovjek. Ne, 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 ne. Samo sačekajte sekunde. Nacrtaću mu pipke i to će mu biti zapravo ruke. Pazite ovako. Ovo mu je jedna ruka. Ovo mu je druga ruka. Ovo mu je treća ruka, ovo mu je četvrta ruka. I nacrtaću mu 16 prstiju na ovaj način. Okej, imam samo još minuti 40, ljudi, ja moram da pobedim ovo. Ako sad ne budem prvi, trudim se više nego ikad. Okej, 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 okej. Treba mi sada belo za jedno oko. Znači, imat će jedno oko na sred face koje će da izgleda ovako. Nice, to je to. I u sredini će da bude crveno. Da izgleda kao da baca neke vatre ili tako nešto. Tako da ti ćeš, gospodine, imati crveno oko na ovaj način. Kako cool izgleda, ljudi, meni se ovo sviđa, ja samo još minut. Brzo, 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 brzo. Uzećemo neku tamniju nijansu zelene, koja bi trebala da izgleda, recimo, na ovaj način, to je to, to je to. I sa tamnijom nijansom ćemo mu nacrtati neke čudne uši koje će ovako da izgledaju, jedno ovde, jedno ovde. Wow, okej, ovo je cool. I sa istom nijansom ćemo mu nacrtati usta, koje će da izgledaju opasno. Ovo će biti njegova usta. A, zašto se smeje, nisam htio da se smeje. Okej, nema veze. I sad je samo vreme da mu nacrtam jako oštre zube, da izgleda kao da hoće da te pojede. Ne, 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 sivo, belo. Imam samo još 30 sekundi, ljudi. Tako da moram brzo da nacrtam ove kao oštre zube gore i dole. Nice, to je to. I nacrtat ćemo neki crveni jezik koji izlazi iz usta. Okej, meni se ovo mnogo sviđa, ljudi. Evo ga, neki crveni jezik ovako. Wow, kako je ovo dobro ispalo. Priznajte. Sad, ako ne dobijem najbolju ocenu, nikad neću. Znači, ovo je moj najbolji crtež ikad. Hajde da vidimo da li ima neko bolji od mene. Tako da, krećemo. Prvi monstrum je okej, strašan je, sviđa mi se, sviđa mi se. Dobit ćeš 3 zvezdice od mene. Nije za 5 jer nema neke boje, samo je plavi crn. Sljedeći monstrum, šta je ovo? Sve nešto je iškrbano, kao da sam ja sa 2 godine crtao. Jedna zvezdica, fuj, moram ja biti prvi, ljudi. Šta je ovo? Nema nikakve boje. Ni izgleda kao monstrum, jedna zvezdica. Ljudi, nemojte misliti da sam grub, stvarno sam iskren, ne sviđa mi se. Da vidimo da li je neko, kako se zove ona, Kissy Missy. Sviđa mi se, 4 zvezdice, to jest možda dam i 5. 4 jer nema nešto puno detalja. Znači, nije se potrudio za usta, nema noge, tako da nije stigao sve, ali 4. Zvezdice, okej. Moj! Oh my god, svi ćete sada ga ocenite sa 5, jer je bukvalno najbolji. Realno. Znači, priznajte, ljudi, da izgleda kao najveći monstru. Mogu i da bude čak u nekom crtaču. Kako mi se sviđa? Okej. Da vidimo da će dobiti jednom. Ovo je Momo, creepy je. Samo je linijama, ali mi se sviđa oblik i sve, zato ide 3 zvezdice. Što je ovo, pizza? Kada njegova glavica izgleda kao neki paradajz. Okej, 2 zvezdice, ne sviđa mi se. Lov. Ovaj te voli, ali je creepy. Pogledajte kako izgleda, sviđa mi se. Dobit ćeš i ti dobiješ 4. I pobednik je da vidimo ako ne budem ja, ljudi, jako ću biti. Ja sam! Yes! Pobedio sam s ovim crtežom, a vi ga u komentarima ocenite od 1 do 10, ljudi. Jedva čekam da vidim vaše komentare, jer ja sam prvi. To mi reci.